Šok, nakon što je veliki šef dao za drugarima zadatak da navedu dobre i loše osobine jednih drugih, što oni nisu ispunili, Milan Janković Čorba kao vanedeljni vođe morat će da iskomentariše svakog za drugara ponaosob. Čorba je nakon Miljane komentarisao dobre i loše strane Ivane Šašić i Andreje Rea Anđelković, koje su ušle sa njim u sukob. Ivana se postavlja kao majka, ukazuju mladima šta treba da menjaju. Mesi sprema vredna je, ne mogu da kažem da je dvolično, ali ne misli to što govori, rekao Čorba. Mogu ja da kažem za tebe da si licemer, ne družim se sa svima, ne prijaju mi energije nekih ljudi, rekla Ivana. Rejna vrlina je snalažljivost, negativna je prljava, ne vodi račun u sebi, rekao Čorba. Rekla sam da neću da perem za drugima, već isključivo za sobom, urlala je Rea. Nakon rasprave sa Reom i Ivanom, Čorba nastavi sa komentarisanjem za drugara. Necijena vrlina što je otvoren, mana što je fizički nesposoban. Vladislav vrline životno iskustvo, mana što nema samopouzdanje. Tražiš da budeš zanimljiv, rekao Čorba. Nisam ja dečko povodljiv, ja imam stav, nemam šta ja da dokazujem ovde, rekao je Vladislav.